Prošle sezone svi su se žalili na potpuni gubitak krastavaca. Najčešća rečenica koju sam slušala od poštovana jeste da nijedan krastavac niste ubrali i krastavac kao da je odjednom bio poparen nekom vrelom vodom, tako je naglo i propadao. Zapravo i sama sam na 2 mreže izgubila krastavce jer te mreže su služile za eksperimente, istraživanja i postavku integralnih sistema zaštite. I sama sam se suočila sa potpunim gubitkom na tim mrežama. Zapravo kada gubimo tako naglo krastavac, imamo potencijalno 3 problema. Prvi problem je pepelnica. Pepelnica se prepoznaje po onim brašnastim naslagama na listu i ona je uglavnom znak pada imuniteta same biljke. Neće uništiti biljku ni brzo, ni naglo i imamo vremena da reagujemo. Kada je u pitanju plamenjača, prošle godine nismo imali sezonu plamenjače. Dakle, nije u pitanju plamenjača. U pitanju je insekt. Grinja, postoji epizoda u kojoj sam o tome govorila i grinja je u stanju da vam za nekoliko dana uništi kompletno stablo krastavca, ali i ne samo krastavac. Zašto vam o tome sada govorim? Ukoliko vam propada krastavac i vi koristite recimo fungicide i mislite da je u pitanju gljivica, vi samo pomažete rast grinje. Zapravo je jako važno da evidentirate o kom se problemu radi. O tome vam govorim sada zato što sam donela odluku da svi imamo obilnu berbu krastavaca ove godine. Da bismo imali obilnu berbu, potrebno je već sada da razmislimo o integralnim sistemima zaštite. Ovi integralni sistemi koji su postavljeni na mrežama širom bašte su spasili kompletan urod krastavaca prošle godine. I upravo želim da ih podelim sa vama. A baštenska grinja je insekt koji vi uopšte ne vidite golim okom. Veličina insekta je 1 mm i vidi se isključivo lupom. Postoje kulture koje su je omiljene u bašti. Najčešće napada paradajz, patliđan, krastavac, dinje, lubenice, pasulj, boraniju, bob i grašak. Što se samih simptoma tiče, simptome sam snimila u epizodi Zašto vam propadaju listovi na krastavcima, savjetujem da to pogledate. Ja ću vam svakako dati kratak opis. Na listovima se pojavljaju bele tačkice i te bele tačkice se vrlo brzo spajaju i onda imamo promenu koja liči na mozaik. Vrlo brzo dolazi do nekroze ili da prevedem do onih smeđih promena kada potpuno propada list i ta promena se zapravo širi od ozdo ka gore. Za 7 dana može čitava biljka da propada. Ja se izvinjam, on meni liže kosu. Čitava biljka može da propadne, dakle izgubite za 7 dana kompletnu biljku. Najveće promene izaziva kod krastavaca dinja, lubenica. Nešto manje fatalne promene, ali zaista promene koje mogu da izazovu problem, nastaju kod paradajza. Kod njih izaziva zapravo virusne poremećaje, jer to je povezano grinja i virusi zajedno na paradajzu i o tome sam pričala u toj epizodi. A kada su u pitanju promene na pasuljima, boranijama, bobu i grašku, kod njih se evidentira grinja, ali ih nekako najmanje uništi. Ako bih od svih nabrojanih kultura morala da izaberem jednu kulturu koju grinje potpuno unište ili recimo najviše uništavaju, u pitanju je krastavac. Jer od prvih simptoma koje primetite do potpunog gubitka biljaka prođe i nedelju dana. Zapravo, onog momenta kada primetite prve simptome, vi možete da reagujete preparatima, ali vi ste u startu nemoćni. Vi ćete samo da usporite gubitak vaše biljke. Jako je važno da pre pojave simptoma delujete preventivno na krastavac. Zapravo, ne postoji čak ni sorta krastavaca koja je otporna na grinje. Ja sam testirala različite sorte kroz ovaj niz godina i shvatila sam da ovde uopšte ne možemo izborom sorti da preveniramo problem, ali možemo pametnom postavkom integralnih sistema zaštite. Zapravo, ovi integralni sistemi se sastoje u postavci indikatora problema. A šta su vam zapravo biljke indikatori? O biljkama indikatorima postoji posebna epizoda i pisala sam u nedeljniku. To su biljke prema kojima predatori imaju poseban afinitet. Pa recimo kada pričamo o baštenskoj grinji, ona ima poseban afinitet prema mahunarkama, prema pasuljima, boraniji, grašku i bobu. I ona će prvo njih da napadne u odnosu na ostale kulture. Zato je jako važno da imate u kontinuitetu neku mahunarku na gredici. Na tim mahunarkama se pojavi grinja, vi možete tačno da vidite promene na listovima, ali je grinja neće uništiti. Ali
kada vidimo pojavu grinje, mi možemo odmah da delujemo na krastavce. Jer recimo ako su blizu boranija i krastavac, grinja će prvo da ode na boraniju, kasnije na krastavac, ona kasnije prelazi na krastavac. Mi automatski, videvši da je ona prisutna, možemo preventivno da delujemo na krastavce. I to su vam ti integralni sistemi zaštite, odnosno indikatori. Zapravo se grinja pojavljuje 5 do 6 nedelja ranije na samim mahunarkama nego na krastavcu. Znate li koje je to vreme? Mi bukvalno dobijamo vreme da delujemo preventivno i da spasimo kompletan urod. Zapravo se to meni desilo prošle godine. Tamo gde sam testirala integralne sisteme, ja sam na taj način spasila kompletan urod. Naravno, u ovoj epizodi ću vam ponoviti i kako zvuči recept za pripremu tog preparata, jer sam preparat pripremala upravo u toj epizodi zašto vam se suše listovi na krastavcima. Zapravo je vrlo jednostavno, u litru vode stavite 30 grama šećera, to vam je 3 kafene kašike, odnosno supene kašike, 30 ml sirćeta, to vam je 3 supene kašike, dobro promućkate i dobijete vrlo efikasan preparat koji je repelent za grinju. Zapravo, kao što vidite, receptura se potpuno razlikuje od bilo kakvog fungicidnog delovanja. To je ono što sam vam rekla malo pre. Kada koristimo pogrešne preparate, mi zapravo možemo da napravimo veliki problem. Jako je bitno evidentirati da se radi o grinji. Jer ukoliko recimo na grinju delujete bilo kojim fungicidom, vi grinju hranite, vi nju nećete odbiti. Vi ćete njoj samo stvoriti adekvatne uslove za dalji razvoj. Dakle, ovaj preparat je vrlo efikasan, repelentan je i potrebno je primeniti ga odmah. Čim vidite grinju na boranijama, koje se nalaze recimo na toj gredici, vi ćete odmah krenuti sa tretiranjem vaših krastavaca i na taj način ćete spasiti kompletan urod. Ali u ovoj epizodi se ja neću ponavljati, jer te informacije već imate na jednom mestu i zato vas sve vreme vraćam na tu epizodu da biste dobili informacije koje su vam već date. Ja u ovoj epizodi želim da govorim o postavci integralnih sistema zaštite. Ti integralni sistemi se sada postavljaju. Recimo kada pričamo o bobu, njegova setva se radi sada, grašak, njegova setva se radi sada. Kada su u pitanju mahunarke, jako je bitno da ih isplanirate na tim gredicama, jer mi govorimo o indikatorima problema. Dakle, vi ćete svakako imati berbu sa recimo boranije koja se nalazi na gredici sa krastavcima, ali će ona biti indikator problema. Šta to konkretno znači? Pratit ćete promene na toj boraniji i onda ćete videti da li je vaša biljka, koja je zapravo najugroženija što se grinje tiče, kao što je krastavac, u problemu ili nije. Hajde sada idemo redom. Prvo ću vam pričati o bobu. Kako bob možete da iskoristite kao deo integralnog sistema zaštite, odnosno kao indikator problema sa grinjom u bašti. Bob je kultura duge vegetacije, odnosno nešto duže vegetacije u odnosu na ostale ranoprolećne mahunarke. Njegova dužina vegetacije je 90 dana i može vrlo efikasno da se iskoristi za ovaj problem. Zapravo u učionici i na konsultacijama me često pitaju šta da radim sa viškom boba i moj najčešći odgovor jeste stavi ga između krastavaca. Dakle, ako imate u planu bob i ako već imate postavljene sisteme, odnosno postavljenu baštu, vi možete bob da posadite već sada na poziciji gde ide krastavac. Ubacujete semena, 2 do 3 semenke, odnosno 2 do 3 zrna na 30 cm, zato što nam krastavac na mreži ide jedna biljka do 2 na 30 cm razmaka. Dakle, bukvalno će vam bob doći između krastavaca. Ukoliko nemate postavljene sisteme, odnosno prvi put postavljate baštu i radite u zonama i za vas postoji rješenje. Mi imamo aprilski kalendar gde ću dati signal za setvu krastavaca. Onog momenta kada ubacite seme krastavca u čaše, vi ćete ubaciti i seme boba. Taj bob će vas nahraniti svakako, nemojte o tome da brinete, ali će biti indikator problema. I onog momenta kada ubacujete krastavac na poziciju gdje ide krastavac u vašoj bašti, zajedno s njim sadite i bob. Na taj način vi ste postavili jedan od integralnih sistema zaštite. Praktično to znači da ako je ovde meni mreža sa krastavcima, ja ću bob
sejati na 30 cm. Ista je situacija i sa graškom. Grašak je nama već posejan u bašti i on će biti indikator koliko je u njegovoj moći, ali nemojte da zaboravite da mi grašak beremo onda kada je krastavac u opasnosti. Tako da onaj grašak kratke vegetacije koji je nama već u bašti ne može da bude indikator tih problema. Ali kako ćemo naći rešenje, recimo ako nemate seme boba, imate samo seme graška? Možete da obavite setvu graška duge vegetacije po istom principu kao što sam ja sada navela setvu boba u čaše za one koji nemaju postavljenu celu baštu i postavljaju u zonama. Samo ćete grašak duže vegetacije, recimo čudo kelbedona ili telefon, da posejete u čaše. Onda kada budete sadili krastavac, vi ćete ubacivati grašak između krastavca. I to je višestruko dobra organizacija. Zato što taj grašak, taj bob ostavit će azot iza sebe. U pitanju su azotofiksateri, odnosno čitava biljka je resurs za azot. Na taj način mi zapravo povezujemo jedan dvostruki sistem. Imamo integralni sistem zaštite i dohranu krastavca i onda kada mu je potrebno da zaista bukne i da poraste. Sada ćemo povezati bob i grašak i sa paradajzom. Kada planirate mesto za paradajz, u pitanju su sadna mesta. Paradajz po ovom programu ide na metar. Dakle, par paradajza na metar. Recimo, ovo su pozicije gde će meni ići paradajz. Ja stavljam između dva boba ili dva graška. Paradajz ide na mrežu i na taj način imamo više kultura. Dakle, imam čak i dvostruku berbu, što je jako lepo, a pritom će ove kulture biti indikator problema za paradajz. To vam je jedna varijanta kada koristimo bob i grašak. Sada ću vam pokazati kako da koristite pasulj i boranije kao indikatori. To je mnogo jednostavnije. Nedostatak boba i graška, ne mogu baš da kažem nedostatak, ali upravo nedostatak čitavog ovog sistema zaštite jeste što su bob i grašak kratko u bašti. Zapravo, mi ćemo njih obrati onda kada je grinja najaktivnija, a ona je najaktivnija kada su visoke temperature iznad 25 stepeni, kada je sušno leto. Dakle, tada je potrebna zaštita našim biljkama. Mi samim tim što postavljamo integralne sisteme od ranog proleća, štitimo biljku od početka, od momenta kada je ubacimo u baštu do onog momenta kada ćemo završiti sa njenom vegetacijom. Zato sada na scenu stupaju pasulji i boranije. Kod sistema projektovanja motivacione biobašte najčešće radim sledeće kombinacije. Iza krastavca, odnosno ispred krastavca, postavljam nisku boraniju ili niski pasulj. Na gredice sa paradajzom uvek postavljam nisku boraniju ili niski pasulj. Ili ako ih nema, imate po ćoškovima postavljene visoke boranije. Zapravo nisu one tu samo da vas nahrane. One su tu da budu indikatori problema. A u ovoj epizodi želim da vas naučim kako da očitavate te indikatore, kako da čitate njihove poruke. Sada ću vam to što sam rekla i praktično pokazati na jednoj gredici. Recimo, najefikasniji i celosezonski integralni sistemi se postavljaju po ovih prvih 30 i posljednjih 30 cm. Pa možete često da vidite u vašim projektima motivacione biobašte da imate visoku boraniju po ćoškovima. Često me pitaju baštovani šta će tu visoka boranija, zar ona tu nije problem? Ne, ona je indikator problema. Zapravo, ovih 30 cm u ovom donjem ćošku koji podrazumeva 10 puta 30 prave se dva gnezda za visoku boraniju i tu se između postavi štap kao nosač, ne mora vigvam nužno. Tu će se gnezda sa jedne i s druge strane pentrati oko jednog nosača. Vi tu imate zaista jedan najefikasniji indikator problema. Potrebno je samo da očitavate taj problem i da pratite da li se dešava bilo šta sa lišćem visoke boranije. Drugi način zaštite jeste da postavite red niske boranije ili pasulja ispred krastavca ili ispred samog paradajza. Zapravo to je i jedna od najčešćih kombinacija u vašim projektima. Dobit ćete puno plodova, a pritom ćete imati zaštitu. Kad je visoka boranija u pitanju, to vam je najefikasnija zaštita dinja i lubenica. Samo stavite po ćoškovima, recimo dovoljno je po dijagonali 2 ćoška. Zato što su dinje i lubenice puzavice i vi ne možete da postavite nisku boraniju ili niski pasulj, jer ćete imati problem, vrlo brzo ćete imati problem. Prema tome, sve probleme moramo prevenirati. Ali evo sada ću vam izneti kako je najefikasniji sistem zaštite uz sve ovo što sam vam do sada rekla. Primera radi, planiram ovde krastavac. Ja ću posaditi
bob ili grašak da dočeka krastavac ili ću saditi u čaši, ubaciti ga između krastavca. Ali ću tamo 25. aprila, po kalendaru ću vidjeti kada će biti signal za direktnu setvu boranije, ubaciti nisku boraniju ispred. Na taj način bob će prvo da mi bude indikator za početne probleme s krastavcima, a nakon toga tu ulogu ima pasulj ili niska boranija. Verujte mi, ako se grinja pojavi na malom krastavcu, možete odmah da završite svoju sezonu, jer on neće stići da se razvije. Tako da je jako bitno da budemo mudri i da te integralne sisteme postavimo svuda. Jednako vam je i sa paradajzom. Postavite između sistem, samo između sadnje paradajzu, dobijate gratis kulturu, dobijate azotofiksatore i ispred postavite red niske boranije ili pasulja i vi ćete biti prilično mirni, biljke će govoriti vama šta treba da radite. O svemu ovome pisat ću u novom nedeljniku. Nedeljnik je potpuno besplatan, dolazi jednom nedeljno na vašu email adresu, tačnije ponedeljkom u 10 časova. Ukoliko se još uvek niste prijavili za naš nedeljnik, to možete da uradite putem linka koji će biti okačen u komentarima ispod ove epizode. Ja vas pozdravljam do naredne epizode.